svi koji su platili. I da zaključim slučaj. Administratori koji ima je skinut administracija, oni neće više biti. Ide mi ti mamu u pičku, ti jebe, Nemoj da mi psuješ jelu. Jebem ti mamu! Jebem ti ja mamu. Mrtvu! Ja tebi E mrtvu tako. mamu jebem. Da. Jebem ti Žabčino, jebem, mamu i tatu, trpim. oca i babu ti jebem. Trpim ja sve Jebem tvoje ti mamu, oca zajebancije. i babu, ja. Eto, to znaš, nemoj ja da porudim. Jebo bi, ali si peder. Jebi ga, pa Ja danas ti ću kažem ja- da si gej. Ajde bre, Karo, te malo i lako. Ja ti kažem, aha, da me Karo bi me i dalje i ovde. Aha, Neko se ti se. baš, Karo bi me i dalje ovde, budi siguran. A ti, Karo, ništa nisi, jer si pederčina ovdje. Jeste. Izlazi napolje, bre, izlazi. Skloni se od mene, bre, odavde. Neću što je mogu izbaciti iz kuće, šta? Skloni se od mene, kad ti kažem. Skloni se od mene. Alo, i znači, izvinjam se, bilo tehničkih problema.